Mali, evo ti ruka. Kad si ušao u zalet, ja sam ga video. Jesi video da je izašao malo da ga lobuješ? Da, jesam. Jesi video? Jesam. To je periferni vid. Kad malo pogledaš levo da vidiš šta je. Teška utakmica. Teška. Svaka je teška. Oni su došli misleći da će da nas lupe po ušima. Pa da, oni su došli na tri boda. Ja mislim da je i trajal kiksno sad i oni su imali veliku želju da pobede. Bore se za ulazak u prvu ligu. Mi smo tu malo u krizu s rezultatima. Ali danas nam se vratilo, dali smo treba. Danas da se zna ko je Radnički. Tako je. Evo ti ruka, bravo. Hvala.